zakazana žurka u zadruzi. Produkcija napravila presedan, večeras će se desiti obračun, do sada neviđen večeras će se emitovati još jedna emisija Amiga Show na Pink televiziji. Voditelj Ognjen Amidžić najavio je spektakl u istom terminu, kao i do sada, u 22 časa. U studiju će biti Maja Berović, Đani, Rijalda Karahasanović i Sandra Afrika. Odmah nakon toga, kako je do sada bilo, trebalo bi da se održi žurka u zadruzi, ipak, produkcija je rešila da priredi ukućenima nešto drugačije. Večeras će se održati DJ obračun. Šta će se tu tačno dešavati, nije poznato. Kako je Miljana Kulić ovih dana isticala u svađama sa svojim dečkom Lazarom Čolićem Zolom, ona je i pre vremena znala za obračun i rekla mu je da će ga ostaviti ako pristane da učestvuje. Kako će teći noć, ostaje da vidimo. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.